I will speak in Slovenian language, you will speak in Serbian language, and if necessary, you will stop me and tell me to translate if something is not clear. So first of all, thank you, Branko, so much for being willing to do this, right? And I'm really, really glad that we can speak about such important issues such as economic inequality. So thank you for being here. Well, thank you very much for inviting me. It is a pleasure. Yeah. So, zdaj bom jaz začel s slovenskim jezikom in sva dogovorjena, če kaj ne bo v redu. Tako da najprej bi začel z vašo osebno zgodbo in mogoče akademskim ozadjem. Mene bi predvsem zanimalo, zakaj ste se začeli zanimati za to področje ekonomske neenakosti? Da, to je dobro pitanje i dosta ljudi mi postavlja to pitanje. Mislim da ima dva razloga za to. Kao prvo, ja sam uvijek bio zainteresovan za stvari koje se tiču, da kažem, društva. Moram da kažem, recimo, puno ljudi se uglavnom interesuje za ono što je individualno, za ono što se njega ili nje tiče. Mene je mnogo više uvijek zanimalo društvo. Tako da rezultat toga je naravno i moj interes za, znači, da kažem, ekonomsko-sociološku u početku literaturu i za marksizam. Znači, literaturu koja je bila imala veze sa Marksom. Onda sam otišao na ekonomski fakultet, to je bio u Beogradu. Mi smo naravno imali Marksa na drugoj i trećoj godini dosta detaljno. Naravno, većina studenta to nije detaljno učila, ali ja jesam, pošto me već to interesovalo. I onda sam ja na trećoj i četvrtoj godini otišao na statistiku. To je bio veoma mali smer, gde je bilo ukupno nas oko 20. Znači, to više nije baš onaj univerzitet ili fakultet koji vi znate da je ono, ljudi sede u aulama sa 200 ljudi. Ja čak nisam išao na takve predavanje, jer je to gubljenje vremena. I ovde je bilo drugačije. I onda smo tu naravno radili statističke stvari. I onda u jednom trenutku, ja se čak dobro i sećam, da ću vam primjer, u jednom trenutku sam jednostavno vidio kako se te dve stvari, da kažem, sklapaju zajedno, jer jednostavno imao sam prvi put mogućnost da empirijski nešto radim, znači da vidim nejednakosti, da vidim klase, da vidim strukturu i tako da mi se to, da kažem, veoma dopalo. Još bi sam rekao, kad sam rekao prvi put kad mi se to desilo, to je bilo, to su bili sve neke francuske novine koje je moja majka donela i gde su oni imali znači, te sve indikatore, Gini koeficijent, Lorencova kriva i tako dalje, koji su bili statističke prirode, tako sam to video. I drugo, u tadašnjoj Jugoslaviji takvi radovi, bilo je nekoliko ljudi koji su se bavili time, ali se tu pretežno su se bavili sociolozi, a ne ekonomisti. Tako da isto to je interesantno. Ja sam posle imao jednu prvu godinu, ali nisam dalje otišao, bio sam i na sociologiji u Beogradu. Tako da je to, da kažem, poreklo. Kako ste pa po študiju, se pravi po zaključku akademske poti, kam vas je pot vodila? Pa s čim se zdaj trenutno ukvarjate? Kaj je vaš fokus raziskovanja? Trenutno? Da. Trenutno, mislim, posle naravno fakulteta i tadašnjeg interesa, ja sam počeo da radim u institutu u Beogradu, a naravno i od tada, ne mogu da kažem potpuno bez prekida, ali da kažem najvećim delom, možda ako bi se uzeo i recimo ono što sam radio u Svetskoj banci na siromaštvu, onda bi rekli da je otprilike 90% moga rada ili nejednakost ili siromaštvo. Znači onaj ostatak je dosta mali, 10%. I znači onda je to se nastavilo tako i možda ja bih rekao negde otprilike od drugi, da kažem, turning point je bio za mene negde, ja sam bio u istraživačkom odeljenju Svetske banke i onda sam tu opet imao tu neku epifaniju, ako kažemo, videvši da je to je mesto da se rade onim podaci koje svi znate o $1 a day siromaštvu u svetu. Ali niko tada nije radio, to je bilo oko 94. 5. godine, nejednakost. A u suštini, vi onda vidite da su podaci isti, to su znači analize, to su ankete domaćinstava
i da možete da primenite ili nejednakost, da tome studirate, ili da gledate siromaštvo. I tada sam 95. godine imao prvi put ideju, onda mi možemo napravimo globalnu studiju nejednakosti. I moj prvi rad na tu temu je bio 99. godine, koji je bio, da kažem, to nije baš prvi rad, ali jedan od prvih radova, jer prethodni radovi su bili isti, i da kažem, strukturalno ili konceptualno, ali nisu imali podatke iz velikog dela Afrike, Sovjetskog saveza i Kine. Tako da tada ja sam imao sreću što su tada već podaci iz SSSR-a, znači njihovih republika, bili raspoloživi i Kina je već bila raspoloživa i dobar deo Afrike. Tako da je tada bio to papir iz 99. godine. Super. Zdaj, govorila bova nasplošno o neenakosti, ne? Glede na to, da ste strokovnjak o tem, ampak jaz mislim, da morava nekaj reči na temo kapitalizma kot sistema. Ne? In jaz mislim, da trenutno se nahajamo v zgodovini, kjer lahko rečemo, ali pa tudi vi ste v svoji knjigi Capitalism Alone rekli, da je kapitalizem kot ekonomski sistem zmagal. Ne? In verjetno bi se vsak racionalni posameznik, mogoče z nekim površnim znanjem zgodovine 20. stoletja, mogel s tem strinjati. Ampak vem, da se veliko ljudi ne bi strinjali s tem, zato bi vam postavil vprašanje, kako ste prišli do zaključka, da je kapitalizem zmagal oziroma je najbolj optimalen sistem izmed vseh ostalih, ki smo jih kot človeštvo preizkusili. Da, vidite ovde, ja bih prvo krenuo sa jednom empirijskom činjenicom. Kao što smo govorili malo pre, moj rad je u velikoj meri empirijski, tako da i kada govorimo o kapitalizmu, on kreće od nekih, da kažem, ja se nadam, empirijski činjenici, naravno ne moraju svi da se slože sa njima, ali evo da ih samo objasnim. Kada pogledamo kako se svetu proizvodi danas i kada uzmemo onu najjednostavniju definiciju koju su koristili i Marks i Max Weber, a to je definicija da je kapitalizam sistem u kome većina proizvodnje je za profit i za nepoznatog potrošača, ili tako? I na privatnim sredstvima za proizvodnju, znači jedan. Drugo, da postoji najamni rad, znači hired labor, znači ljudi koji su zaposleni od strane kapitaliste ili kapitalista da rade. I treće, da je koordinacija decentralizovana. I onda kada pogledate to, naravno, većina sveta je u tom sistemu. Naravno, ostavit ću Kinu za trenutak, jer ja ću obrazložiti zbog čega ja mislim da je Kina isto tako u sva tri te stvari ispunjava uslove. Znači, to je jedna empirijska činjenica. Druga, da istorijski posmatrano, to jeste nešto novo. Očigledno je da je novo dokle god ste imali socijalizam u istočnoj Evropi i u Kini i u drugim zemljama, gde je naravno situacija bila drugačija, bila je centralizovana koordinacija, vlasništvo kapitala je bilo državno ili što se zvalo u bivšoj Jugoslaviji društveno, znači nije bilo dominantno privatno. Tu je znači jasno da kapitalizam nije bio sam. Onda, ako idete pre Oktobarske revolucije ili da kažemo pre Prvog svjetskog rata, isto tako je jasno da nije bio sam, jer ste imali značajne delove sveta da je bila ili robovlasnička privreda, znači robovi, ili ono što je kmetsko, se zove to na srpskom, ili serfdom. Serfdom znači da je postojalo kmetski sistem u Rusiji do 861. U Americi, znači, robovlasništvo 865. Znači, to je već kraj 19. veka, vi još uvek imate robove. Mislim, Brazil, 888. Mi smo zaboravili često da to je veoma skoro. To je, znači, vi imate još uvek robski sistem. Danas isto tako ljudi kažu imate u Maliju ili Mauritaniji, ali to postoje, to je minimalno. Ovde ste imali ceo sistem. Tako. Čak se zaboravlja, pošto govorimo baš na slovenačkom, ali recimo da je prinudni rad bio zabranjen tek 848. posle revolucije u Austro-Ugarskoj. Znači, to je sve bilo relativno novo i kapitalizam je tada bio sistem koji je imao jedan drugog, da kažem, pandana, znači takve, znači robovlasnički ili kmetski. Prema tome, to je nešto empirijski što je tačno da sad nema nikakvog pandana, nego je samo on.
Druga stvar koja je isto tako zanimljiva i koja je tu u posljednjoj glavi Capitalism Melonija piše o tome, to je kapitalizam je u neku ruku prešao sada na nove oblasti koje nekada nije ispunjavao, a to su oblasti našeg privatnog života, našeg kako se to kaže, dokolice, leisure time, je li tako? I da mi sada učestvujemo de facto, zahvaljujući naravno i ovim sredstvima komunikacija, učestvujemo, da kažemo, stalno u jednom takozvanom kapitalističkom svetu, da imamo tu, da se upotrebim na engleskom, komodifikacija, znači komercijalizacija, da budemo jednostavniji, svih aktivnosti. Znači, to su te dve empirijske stvari. Sada, samo da završim ovako malo dugački odgovor, a sad završim za Kinu. Naravno, za Kinu ljudi kažu, pa Kina je komunistička, ima komunističku partiju, ali kada pogledate ove objektivne stvari, u Kini 80% društvenog proizvoda je proizvedeno u privatnom sektoru. Ili u non-state, znači nedržavnom, jer naravno poljoprivreda su mali poljoprivrednici koji naravno rade na svojem zemlji. Onda imate, znači, relativno mali broj zaposlenih u državnom sektoru i tu se treba setiti da Francuska 80. godina ili Turska je imala isti takav procent koliko sad ima Kina. A to je recimo u cijeloj Kini, to je oko 9% zaposlenih u državnom sektoru. Na urbanim aktivnostima je oko 20% ili manje. Mislim između 15 i 20%. I naravno većina koordinacija je decentralizama. Naravno država ima značajan uticaj. To smo vidjeli i sada kada nisu dozvolili Jack Mao da ima svoje initial public offering. Ali država je imala u kapitalizmu i ima u kapitalizmu značajan uticaj. Prema to je možda u Kini, zato kad zovem politički kapitalizam, taj uticaj značajni, ali to ne znači da to nije kapitalizam. Kaj pa rečete vi na argument, ki ga kakšni ljudje uporabijo, da zakaj je sploh neenakost problem? Ker mi nagrajujemo najbolj produktivne posameznike v naši družbi in kakor ste že omenili, dobimo tehnologijo, dobimo razvoj, ne? A ni dobro, da vsi gremo gor, tudi če gredo eni astronomno hitreje gor, ne? Kaj je glavni argument proti temu? Ne, kad se tako naravno stvari postave, kaže se, zaista to nije problem ako svi idemo gore, jedni idu više gore, jedni idu manje, neki su produktivniji, neki imaju veću sreću, neki imaju, i to zaista nije problem. Problem je što nejednakost ima, da kažem, eksternalije svoje koje su loše. Te eksternalije su da ona, prvo da kažem recimo, da ona kako se transmituje preko generacije u generaciju, čini socijalnu mobilnost mnogo težom. Prema toga, ako vi imate sadašnjem trenutku veliku nejednakost, znači imat ćete bogate ljude i one u sredini i one koji su siromašni, to isto znači, a imamo sad i empirijske podatke o tome, to isto znači da će biti mnogo teže onima sad na lestvice, da njihova deca dođu do pozicija koje njima zaista odgovaraju. Teže će im biti da dođu do škole, jer će naravno prvo troškovi su da dođe do škole. Ne samo što morate da platite, nego morate da izgubite dohodak koji biste u to vreme imali. Prema tome, onda ti neki talenti koji tu latentno postoje nisu upotrebljeni. To je znači jedan veliki gubitak talenta. U neku ruku nejednakost je slična koja imate društva na Bliskom istoku koja ne daju ženama da rade. Prema tome oni odluče da jedan deo stanovništva odcepe i kažem nećemo da ih koristimo. Tako u neku ruku nejednakost to radi. Druga eksternalnost koja je loša kod nejednakosti, to je što je nejednakost onda ulazi u političku sferu. Naime, kad imate veliku nejednakost, onda demokratija koja u principu treba da bude jedan čovek, jedna osoba, jedan glas, postoje u stvari $1, jedan glas. To vidimo ne samo u Americi, nego to vidimo i u zapadnoj Evropi, u Evropi uopšte i tako dalje, i u istočnoj Evropi naravno još možda i više. Prema tome, onda se to koristi da se dobije politička moć koja će, da kažem, potvrditi tu ekonomsku moć. I na taj način se onda društvo stratificira i onda dolazi za situacije kao što imamo u Brazilu ili Južnoj Africi ili tako, da vi imate tolike ogromne nejednakosti koje su se nagomilale generacijama, da je prosto nemoguće da ih promenite, sem neke, da kažem, ili velike revolucije ili neke pseudo-revolucije kao što je bilo recimo u Americi sa New Dealom, znači neke velikih mera.
i da na konačno, znači treći razlog, kada imate takvu situaciju, imamo i tu veći broj studija koje pokazuju da sa velikom nejednakošću i ekonomski rast postaje slabiji. Moram da kažem za to da je to znači neki novi rezultat koji se razlikuje od onih klasičnih rezultata, jer klasični rezultati su uvek govorili i potrebno je velika nejednakost da bi imali koncentraciju kapitala, da bi imali uštede i da bi iz tih ušteda se akumulirao, investirao kapital i onda naravno svi rasli. Prema tome ja bih rekao ovako da kažem u konkluziji nekoj ima 3 razloga. Jedan je znači socijalna mobilnost, drugi je uticaj na politiku i treći je uticaj na ekonomski rast. Super povzetek. Kje se pa trenutno nahajamo, ne? Ker karakteristika kapitalizma je, da neenakost obstaja med ljudmi, smo različni si med sabo in avtomatsko bo nastala neka hierarhija, ne? Kar je nekako drugačen pogled kot komunizem, ne? Ker je to precej bolj zravnano, ne? V teoriji. Kje se nahajamo trenutno? A je te neenakosti v razvitem svetu? Pa recimo, da vzamemo tukaj Ameriko, severno, pa Evropo. A je enakosti preveč, premalo, glih prav, glede za produktivnost? Da, to je veoma dobro pitanje, ja bih to isto prvo da kažem, iako to ljudi koji više znaju ne prave tu grešku, ali recimo neki ljudi kada ja razgovaram, kada govorim ja o nejednakosti, oni misle da je ekvivalent, da kažem, nejednakosti jednakost. I onda vam kažu, pa ne, onda znači šta, hoćemo svi da imamo isti dohodak. Naravno da je to, da kažem, niti je moguće, to je apsolutno nemoguće, nije postoja ni jedno društvo da su svi imali isti dohodak, ali moguće imati suviše nisku nejednakost. Ja čak mislim, moja doktorska disertacija bila ekonomska nejednakost u Jugoslaviji, a moram da kažem da sam to napravio jednu grešku što sam se ja bavio nejednakosti, možda zbog tog marksističkog uticaja, nejednakosti kako je tada su u anketama bile date urbano stanovništvo, ruralno stanovništvo, mešano stanovništvo, znači to su oni bili koji su između ruralnog i urbanog i penzioneri. Ali u isto vreme smo imali za svaku republiku sve te 4 grupacije. Prema tome mogli ste da studirate ako hoćete, znači 6 republika plus 2 autonomne pokrajine, 8 puta 4, imali ste 32, da kažem, klasifikacije. I ono što je tu bilo jasno, to je da ste imali nejednakost, kada pogledate na republičkom nivou u Jugoslaviji, imali ste relativno malo nejednakost. Slovenija je imala uvek najmanju nejednakost. Ali kad je stavite državu celu, onda je nejednakost bila relativno, dakle ne velika, ali recimo kao u OECD-u nivou, zato što ste imali velike regionalne nejednakosti. Prema tome ja bih uopšte rekao da u socijalizmu, ako pogledate Poljska, Mađarska, da je puno studija bilo, ja sam recimo radio na Poljskoj dosta, nejednakost je bila nedovoljno velika. Moj jedan kolega Jan Večernjik iz Čehoslovačke, iz Praga, sociolog, je napravio studiju da je pokazao da svoju celokupnu nejednakost u Čehoslovačkoj može da objasni čisto demografskim elementima. Koliko imate godina, bez obzira na kakva je kvalifikacija, to će vam dati manje više platu, da li imate 2 dece, 1 dete, jer oni dobijaju za dečje dodatke i tako dalje. Prema tome u toj situaciji vi onda zašto ćete da radite više ako vama, da kažem, dohodak zavisi od demografije. Znači jednostavno je dato. To je znači po mišljenju nejednakost kada je nedovoljno, kada je suviše niska. Sad imamo poslije pitanje recimo nejednakost u Americi koja je po mišljenju suviše visoka iz razloga koje sam dao ranije, mislim zašto je ona loša. I to prilično lako vidio, mislim, u Americi. Plus, vidimo u Americi da je ona danas mnogo veća nego što je bila prije 30 godina. Prema tome, nije tačno ono verovanje kada ljudi kažu Amerika je uvijek bila zemlja velike nejednakosti. To niti je tačno 60. godina, a šta više nije tačno ni, koliko sad imamo znači, podataka, niti u dobrom delu 19. veka, kada je oni najbogatiji slojevi u zapadnoj Evropi su bili bogatiji nego u Americi. Često se zaboravi kada je Tocqueville išao u Ameriku. On je baš bio, da kažem, impresioniran činjenicom da je srednja ili ta gornja klasa nisu bili aristokrati u smislu evropskom, gde su bili, da kažem, milijarderi sa ogromnim dvorcovima, sa gomilom posluge, nego su bili, da kažem, imućni ljudi, ali bez svih tih, da kažem, mogućnosti koje je evropska aristokratija imala.
Znači, zato mislim da je, i kada pogledate rezultate OECD-a, vi vidite Amerika je neka vrsta outliera, jer imaju suviše veliku jednakost Amerika i Izrael, i onda naravno Čile i Meksiko, koji su isto članovi OECD-a. I drugi deo, pošto sad govorim baš o Sloveniji, to je Slovenija, Slovačka, Češka, Mađarska, Austrija. To je zanimljivo jer su te centralnoevropske zemlje, koje su relativno male po broju stanovnika, homogene po nivou obrazovanja, su veoma zemlje sa malom nejednakošću i naravno zemlje Skandinavije. Ali te dve grupacije su zemlje sa najmanjom nejednakošću. Kakšne so pa rešitve, ki jih nekako predlagajo ali pa ki jih vi predlagate? Razen davkov, ne? Jaz bi, da davke malo posebej etično obravnavava malo kasneje, ampak kakšne so rešitve za borbo proti neenakosti, ki povzroča negativne eksternalije? Da, ja mislim, naravno tu ima puno, da kažem, elemenata i puno instrumenta koji mogu se koristiti. Moje mišljenje je bazirano, recimo u Capitalism Alone, je bazirano na ono što mislim da je veliki, da kažem, uvid ili, da kažemo, insight John Rawlsa, to je sledeći. Da cilj treba da bude svake te mere, da se prekine ta veza između velikog bogatstva ili značajnog bogatstva koje postoji kod roditelja i koji daje veliku prednost onima koji dolaze iz takvih porodica, a ekvivalentno daje velike, da kažem, disadvantage, da kažem, neprednost, obrnuto od prednosti onima koji su siromašni. I on tu predlaže dve osnovne stvari. Veoma jednostavne, ali vidite, logika je, da kažem, ovakva koju sam upravo izložio. Kao prvo, to je oporezivanje nasledstva. Znači, to može bude oporezivanje bogatstva, kao što je Piketty rekao, znači svake godine, ali Rawls govori, i to je isto govori u mojoj knjizi, znači sledeći Rawlsa, to je oporezivanje nasledstva. Ono ima puno i etičkih razloga, na kraju krajeva deca koja nasleđuju nisu zaista u nikom smislu uglavnom doprinela tome, znači oni nešto dobijaju čemu nisu doprineli. Znači, ali taj način se prekida ta generacijska veza. Druga stvar je javno, znači obrazovanje koje mora da bude vrhunskog kvaliteta i to je veoma važno, koje se to sad veoma jasno vidi. Rawls nije možda dovoljno dobro video jer je pisao 70. godine. To je da ono mora da bude bolje kvaliteta nego privatno. Što se dešava sa ovim činjenicom da je privatno naravno sa posla dominantno, jeste da idući u takve univerzitete, naročito u Americi, vama daju mogućnost da onda dobijate poslove koje će naravno mnogo više plaćati nego ako idete u neki, da kažem, slabiji univerzitet. Prema tome, ako vi imate kako se zove, javne univerzitete koji su najbolji, onda će najbolji đaci ići u njih i naravno neće biti troškova, znači svima će biti otvoreno. To su, mislim, ta dva osnovna elementa, znači da imate prekidanje veze između kapitala i prenošenja kapitala između generacija i prenošenja tih nekih, da kažem, ljudskog kapitala de facto između generacija. Sad ima neki dodatni stvari, ja sam tu naravno pisao i to opet nije nešto, kažem, originalno, to su i drugi pisali, a to je mogućnosti radničkog vlasništva koje ne treba mešati sa samoupravljanje, jer samoupravljanje je imalo mogućnost upravljanja, ali nije imalo mogućnost vlasništva. Prema to je radničko vlasništvo, onda recimo različite poreske olakšice za male investitore i tako dalje, što bi sve smanjilo koncentraciju kapitala. Znači, to su neke osnovne ideje, njih ima, ja sam ih zato veoma rezimirao, veoma kratko pri kraju knjige, samo 3 ili 4, da bih jednostavno pojednostavio i da bi dao logiku toga. Jer može svako od nas da izmišlja svakog dana hoćemo veću taksu ovde, hoćemo manju taksu ovde, ali vi morate imati neku strukturu zašto hoćete to. Ne jednostavno zato što danas mislite da ovo treba da plati, da kažem, veći porez, a ovaj drugi treba da plati manje. Ja, sej, žal imava zelo malo časa, jaz bi z veseljem šel v vsako izmed teh, ampak rad bi vas samo vprašal, mogoče za to, za davek na dedovanje, ko smo rekli, ne?
kakšni so najboljši ali pa kakšen je najboljši protiargument temu, kar ste ga vi slišali? Da, ima dva tu argumenta. Jedan je čisto opet empirijske prirode, da je sve manje i manje, puno zemalja recimo više nema to. Recimo Švedska je ukinula, znači dosta zemalja nema. Recimo zemlja koja još uvijek ima, Francuska ima to, ali to ima sve manju ulogu i manje znači. Čak i u Americi naravno postoji porez na nasledstvo, ali je on tek počinje, mislim, sa veoma visokim nivom, znači mislim $5 miliona ili tako nešto, znači mali broj ga uopšte plaća. To je jedan njihov argument. Drugi argument da onda naravno ljudi neće raditi, niti doprinositi, niti će znači stvarati veliko bogatstvo, jer će im to država uzeti, prema tome nemaju razloga da to radi. I ima, mislim, naravno, ima nekog smisla u tome, ali ne treba zaboraviti da kada mi govorimo o porezu na nasledstvo, mi ne mislimo da celokupan porez treba da uzme celokupno nasledstvo. Mi govorimo o tome da to treba da bude relativno značajan porez, ne bude 1%, ili tako, ali to je porez koji bi ostavio većinu, naravno možda 80% ili već zavisi od visine toga dohotka naslednicima. Teško je ubediti nekoga recimo da takva astronomska bogatstva koje će ostavljati Bezos ili Gates ili drugi koje se mere oko sada 150 možda milijardi dolara, da su ona smislena. I zaista je teško to vidjeti. Čak je teško vidjeti da neka bogatstva između možda iznad 5 miliona ili 10 miliona ili 20 miliona, ne znam koja je to, su smislena. Prema tome ja mislim da ima razloga da se takva bogatstva oporezuju, niti ja mislim da ti ljudi koji su na tom nivou više samo rade radi povećanja bogatstva. Oni rade jednostavno toga što imaju moć, što je to nešto što vole, što im daje naravno smisao života i tako dalje. Ali ne mislim da oni to samo rade da bi samo povećali sa 150 milijardi na 160. Ja, se strinjam. Sej, če greva pa zdaj na drugo, recimo ta davek na dedovanje ni toliko ekstremen predlog, ne? Kot so drugi. Recimo, kaj je vaš pogled na to zgornjo mejo premoženja ali pa total wealth cap po angleško? A je to smiselno ali ni smiselno, koliko bi žrtvovali produktivnost teh posameznikov, ne? Ker, kot ste prej omenili, koliko pomeni Jeff Bezosu, da gre iz 150 na 160, verjetno ne toliko, so tukaj neki drugi motivatorji, si jaz predstavljam. No? Kakšen je vaš pogled na ta predlog? Ne znam, mislim, znate šta je to maksimiziranje, nije mi se pretjerano dopalo, jer mislim da imamo iskustva iz prošlosti, počevši od, mislim, sad malo to čudno, ali moram vam na primjer, od Dioklecijanovog edikta iz, mislim, 301. godine, kada je maksimizirao cene. Zašto vam to kažem? Jer recimo sećam u bivšoj Jugoslaviji, mi smo stalno imali, kad su bile kontrole cena, to je bilo, nije se zvala kontrola cena, nego je bila maksimizacija cena. Prema tome, vi možete da imate cenu do 10 dinara, ali ne možete preko. I sve te maksimizacije su u suštini, ja mislim, bile manje više, sve možda u ratnim okolnostima, bile manje više neuspešne. Ja ne vidim zašto bi ga mi maksimizirali ako možemo posle njegove, znači, smrti da imamo značajnu dobitak država da ima. Čak je moguće da puno tih ljudi, kao što oni sada rade, naravno oni formiraju trustove i tako da bi izbegli u stvari poresku politiku i moguće da i tu ima razloga za neke olakšice, jednostavno da im se da mogućnost da pre nego što odu sa scene, da jedan deo svojeg bogatstva izdvoje i da daju na neke, kao što radi sada, fondacije ili takve stvari. Ja mislim da to mi se čini boljim nego maksimizacija. Još ima jedna zanimljiva ideja to je mislim sada u San Francisco bilo, da se takozvani uvede porez na nejednakost, da unutar datog preduzeća, naravno ne znam kako je to definisano, pošto naravno da li je Google preduzeće, mislim koje zapošljava 300.000 ljudi ili nije, to ne znam, ali je definisano tako da plaćate porez ukoliko je razlika između najvišeg i najmanjeg dohotka iznad, mislim, 30 puta ili tako neko broj. To je zanimljivo kao ideja, jer se to nikad nije radilo ranije, da imate porez na nejednakost. Što, ja kažem, to nije nezanimljivo, jer to nije nešto toliko destimulativno,
jer kada pogledate, vi imate i sada situaciju da recimo poreska politika je različita ukoliko vi plaćate, znači, te ljude na vrhu, da li ih plaćate u deonicama ili plaćate u keš i tako dalje. Prema tome, to mi je dosta zanimljivo kao ideja. Super. Zdaj, zadnja leta nekako človeške zgodovine, kakor sva se prej dotaknila, nekako tehnologija in ta tehnološki napredek drastično spreminja naša življenja, ne? In mene osebno je že v času mojega študija zelo skrbelo to, a bo naš sistem, živčni sistem iz paleolitika bil sposoben nekako sprocesirati in se prilagoditi tem rapidnim spremembam, ki jih prenaša tehnologija, ne? In jaz sem že z Jožetom P. Damjanom o tem govoril, pa me zanimajo tudi vaši pogledi na razvoj umetne inteligence, robotizacije, fizičnega dela. Kakšne posledice vidite v naslednjih 30 letih iz naslova tehnologije za našo družbo? Da, ja ne mogu da kažem ništa da kažem kako ćemo se mi kao pojedinci, ja mislim u nekom tom fundamentalnom smislu prilagoditi i kako ćemo imati odnos sa veštačkom inteligencijom, jer to naravno nije moja oblast, niti znam o tome nešto. I moguće da će se to promeniti. Ali ja bih više nešto rekao o tome što ja mislim da će biti uticaj, znači, robotike i veštačke inteligencije na naš ekonomski život. I tu sam ja optimista, ono što se zove tehnološki optimista. Ja sam tehnološki optimista i što se tiče toga i što se tiče klimatskih promjena. Naime, ja mislim da se vratim, znači, na vaše pitanje, ja mislim da je to problem koji nije nov. Ako pogledate Ricarda i to je, mislim, principe političke ekonomije, ima to čuveno poglavlje 31 koje on napisao kad je druga edicija, bila i treća, koja se zove on machinery, znači o mašinama, i gde je on stvari baš taj isti problem koji mi danas imamo razmatrao i rekao da stvari, znači, ulazak mašinizacija proizvodnje znači gubitak za jedan deo radnika koji rade na takvim procesima da budu zamenjeni od strane mašine. I to je naravno se nastavilo 200 godina. Svaki put ste imali, znači, takve promene. Imali ste promene kada su došli automobili, imali ste promene kada je došla elektrika. Vi ste imali taj humoristički napis koji je francuski ekonomista, znači se setiti, kada je humoristički napisao kako udruženje proizvođača svetiljki, candles, proizvođača sveća, da, se bori protiv uvođenja električne struje. Prema tome, znači, to smo imali uvek tako. I tako da to nije nešto novo, što ne znači da neki koji će biti, to imamo te radove koji su dosta značajni od Davida, ovoga autora, ili author, kako se izgovara, i Dorna, gde pokazuju da je takozvana rutinska radna snaga u Americi, znači oni koji su bili u sredini, znači da su oni najveći gubitnici, jer su oni ne samo gubitnici zbog globalizacije i konkurencije Kine, nego tehnološki progres, znači upravo to, automatizacija, robotizacija i tako dalje, tehnološki progres njihov posao čini suvišnim, jer je to rutinska operacija koja može da bude zamenjena veštačkom inteligencijom i tako dalje. Ali da ta isto tehnološki progres je komplementaran sa visoko obrazovanim ili ono što se zove highly skilled labor, tako da u stvari ta radna snaga dobija jer njena produktivnost raste zahvaljujući novoj tehnologiji. Zašto sam to sve rekao? Zato što mislim da to obsesija da će robotika i artificial intelligence da napravi celokupnu radnu snagu nepotrebno, znači ono je suvišno. Mislim da je netačno, jer prvo istorijski posmatrano videli smo se to nije desilo. Drugo, zašto se to dešava? Zbog našeg, ja mislim, nekog drugog kognitivne nesposobnosti da vidimo koji će biti novi poslovi koji će se otvoriti.
Naime, kada vi danas posmatrate poslove, uključujući ovo što mi sada radimo, to jednostavno je bilo nezamislivo pre 20 godina. Prema tome, niko nije mogao da vam kaže da će takav posao postojati. Ja sam preki dan pročitao, nisam znao da recimo da postoji posao kao što je posao pisača rezimea, CV-a. Znači, vaš je posao resume writer. Znači, dođete kod mene, ja vam pišem CV. Znači, to su poslovi, a da ne govorim svi ovi poslovi koji su, zahvaljujući novoj tehnologiji, se stvorili, to su poslovi koje nova tehnologija stvara. Ako i mi kognitivno ne možemo da sada saznamo, pošto ne znamo kakvi će biti efekti, kad bi mi znali to, onda bi to bilo, mi bi postali milijarderi, pošto bi investirali tada odmah tamo. Ili da vam dam jedan drugi primjer, kad je recimo počeo rat u Jugoslaviji, i moja majka je došla, ona je uglavnom bila ovde kad je bio rat, pa je preko leta išla samo u Srbiju. Ona uopšte nije mogla da kapira šta to rade različite ljudi koje sam ja poznavao, pošto su imali sve zanimanja koje su bila njoj popuno nepoznata. Ovo je investment banker, ovo je software development. Šta je to? Ona je znala, jedan je lekar, drugi je obućar, a treći je ne znam, pekar. Ali nije znala šta je to garden designer, software garden designer, mislim, šta on radi, ko njega plaća. Prema tome, to su bile, mislim, to je ono što isto, tako, ja ne bih znao kakvi će biti za poslovi kroz 10-20 godina. Ja, ta argument sem slišal že na faksu od mojega profesorja in od Damjana in od zdaj vas. Pa razmišljam o tem, zakaj me še vedno skrbi, ne? In bom mogoče sam na ta vaš prvi argument. Zgodovinsko gledano nikoli ni prišlo do neke katastrofe, zato ker smo se znali prilagoditi novim tehnologijam. Primer, ki ste dali svečo. Imamo tovarno sveč, imamo delavce, ki izdelujejo sveče. Potem pride tehnologija elektrike in izdelujemo žarnice. In potem moramo tega delavca, ki je delal sveče, prekvalificirati v delavca, ki dela žarnice. To se mi zdi smiselno in dokaj enostavno narediti. Kar jaz vidim problem je, recimo, če pogledava transportno industrijo v Evropi, ne vem, 50 milijonov, ne vem, koliko ljudi dela v njej, avtonomna vozila, self-driving cars. Zdaj je treba tega gospoda, ki je vozil kamion, prekvalificirati v software developerja v 5 letih, v 10 letih. In tukaj jaz vidim težavo, ne? Ja se potpuno slažem sa vama. Ja mislim da je nemoguće to. Ako ste imali ovoga vozača kamiona i koji ima sada 45 godina ili 50 godina, on neće postati software developer. Znači, ja ne mislim da će tehnologija ili robotizacija biti uspešna u tom smislu da te strukture ljudi će se prekvalifikovati, kao što ste vi rekli, to je od sveće moguće se prekvalifikujete u tome da proizvodite električne sijalice, ali ovde ne možete. Prema tome, oni će izgubiti i oni, to vidimo već sada, oni gube, ili će izgubiti posao, ili će dobiti neki novi posao koji će biti mnogo lošije plaćen, ili će jednostavno čekati dok ne odu u penziju, ili će imati neku pokušaj prekvalifikacije za nešto drugo. Ali recimo te papire za Ameriku, a i za Francusku imamo, koje pokazuju da jednostavno njihov je došlo do pada njihovih, znači, realnih zarada zbog toga. I ja mislim da je to tako jeste, ali to ne znači da drugi, kojih je većina, ne dobijaju zahvaljujući tome. Prema tome, mi ćemo imati bez sumnje gubitnike. Kada sam ja govorio o tome, malo pre kad sam rekao, recimo, kako su nova zanimanja došla, jedan put sam o tome pričao, kažem, imam zanimljiv slučaj koji lično poznajem, koji je zanimljiv sljedećih razloga, vidjet ćete, gde su dvojica ljudi u Americi, oni su homoseksualci, odlučili da imaju dete koje bi usvojili. Da bi to dobili, oni su tražili od žene jedne, koja je u Kanadi, što je značajno, koja je u Kanadi, da ona bude nosilac, znači, mislim, inseminacija se pravi preko nje. I onda su oni otkrili da je to njoj novi posao. Znači, da ona to radi svakih 9 meseci, znači da je to njoj novi posao, a to dosta dobro plaćen, jer naravno ljudi žele da imaju dete i dobro platiti.
I naravno, ja sam rekao, zašto je to sad zanimljivo? To je zanimljivo, pošto tu imate tehnološki element, jer to nije bilo moguće raditi pre 20 godina, a imate isto tako institucionalni element. Dozvola za to postojala je u tom trenutku u Kanadi, a nije postojala u Americi, ne znam sada kako, ali to je bilo pre 10 godina. Prema to imate dva elementa. I naravno, kad sam govorio o tome, to je veoma čudno zaposlenje, ali ono postoji. Neko mi je rekao, ovako u šali, pa kaže, šta li to znači? Znači da će svi radnici iz Detroita trebati da postanu žene koje će nositi decu, ali tako? Naravno je to nemoguće, radnici iz Detroita se neće prekvalifikovati u to. Ali ta žena koja sad ima taj posao je možda bila prethodno sekretarica koja sad više je nepotrebna. Ili možda bila travel agent koji je nepotreban. Prema tome, mislim da podcenjujemo mogućnosti, ne mogućnosti, nego broj tih novih poslova i mogućnosti koje će se otvoriti. Ja, zelo dober argument, to še nisem slišal. Da se tudi za nizka kvalificirana dela ustvarjajo nove priložnosti, ki jih prej ni bilo. Moje vprašanje je samo, a bo tega dovolj, ne? Da bo pokril vse potrebe, vse ne, ampak da ne bo šlo v neko katastrofo, ne, zaradi prehitrega razvoja. Ne, sam gledam da kažem to, da ja nisam u tom pogledu neki, da kažem, strašan optimista, jer mislim ono što se dešava i što je znači opasnost jeste da imate polarizaciju poslova. Znači da ljudi će ili biti highly skilled, da će veoma puno napredovati zahvaljujući tehnologiji, ili oni drugi koji ne mogu da uđu u to, će ići u poslove koji ne mogu tehnološki da budu zamenjeni, da je potrebno vaše stalno prisustvo fizički, ali ti će poslovi biti poslovi uslužnog service sektor, znači koji će biti relativno malo plaćeni. Prema tome, ja se potpuno slažem da, i to je, opet kažem, to je ono što David autor je pisao, to je znači da dolazi do polarizacije zapošljenja. Ali se ne slažem sa idejom da ćemo jednostavno mi svi ili značajan procenat ljudi ostati bez ičega da radi. Ja mislim da je to je pomišljeno nerealno i nema istorijskog utemeljenja. Ja, ne, se strinjam, vsi ne, ampak nizko kvalificirane dela so edina, ki mene skrbijo, ker ne moreš ljudi na hiter prekvalificirati in tehnologija eksponentno raste in se izboljšuje. Ali pa če imamo recimo podjetje kot je Apple, da bo, ne vem, evaluacije imel par trilijonov dolarjev, no skoraj nobenega zaposlenega, razen tiste, ki dejansko dizajnirajo produkte, iz kje bo prihajala kupna moč, ne? Ker jaz si kupim enega iPhona, vi si kupite enega iPhona, ostali si pa mogoče ne morejo kupiti iPhona, ker so brezposelni, ne? In tukaj bi mogoče šel na ta koncept UBI-ja, Universal Basic Income, oziroma univerzalni temeljni dohodek po slovensko. Zdaj, prišlo je toliko daleč s to idejo, ne, ko sem spremljal ameriške volitve, se pravi ta demokratski del, da je en kandidat s tem v mislih kandidiral, ne, kot glavno svojo idejo, Andrew Yang. Ne. Kakšna so vaša razmišljanja okoli te predlagane rešitve za prihodnost, se pravi UBI-ja? Da, UBI mislim da u značajnoj meri bio rezultat upravo ovoga o čemu smo govorili, a to je toga, da kažem, straha da će značajan deo radne snage ostati bez posla, znači neće imati šta da radi. Drugi argument u prilog UBI-ja je to je Philip Van Parijs puno pisao o tome, to je zanimljiv argument koji kaže da UBI vama omogućava veliku slobodu u tome šta hoćete da radite. Drugim rečima, ako vi imate garantovani dohodak, onda recimo možda ćete 2 godine se bavite, znači ne znam, poezijom ili literaturom ili odete na časove umetnosti, nećete se plašiti kako ćete ostati bez ičega, tako da vam daje neku mogućnost toga kulturnog, da kažem, ono što se zove, da kažem, ne samo usavršavanje, nego flourishment, znači kulturne nadgradnje, tako, i slobode. Znači, to su neki argumenti koje, mislim, su realni. Ja ću dati i treći za jedan trenutak. Ja u knjizi u Capitalism Alone uzimam prilično skeptičan stav prema UBI-u, smatrajući da UBI i sadašnja
država blagostanja ne mogu da finansijski idu zajedno. Prema tome, i u sadašnjoj državi blagostanja vi imate takozvanu social assistance ili socijalnu pomoć koja garantuje taj minimum onima koji su na dnu. Prema tome, nije da u principu oni padnu i nemaju ništa. Sada bi UBI svima davao, ili kao što je kod Friedmana bila negative income tax, svima bi davali neki dohodak i onda bi, mislim, to je bilo garantovano, ali to znači da bi neke delove ovoga sistema zaštite onda morali da se prekomponuju. Ne možete da imate u isto vreme za nezaposlene nadoknada i UBI. Prema tome onda ta nadoknada za nezaposlene mora da ide do drugačiji način. Tu imam još nekoliko argumenta, uključujući i to da recimo levica ima ideju da će UBI smanjiti razlike jer će biti znači relativno visoke takse koje će finansirati relativno visoki UBI. A desnica opet ima obrnuti argument i mišljenje. Ako mi uspemo da idemo za UBI, i zato je zanimljivo zašto je desnica za UBI često, onda oni kažu, ako imate UBI, ja sam svima dao taj neki dohodak, nemojte se onda brinete sa tim što ću ja imati milijone i milijarde, jer vi imate dovoljno, možete da odete na plažu, da se skijate, da radite šta god hoćete, ali nemojte moj dohodak da onda dovodite u pitanje. Prema tome, oni imaju dva različita tačke gledišta i obi su za UBI, ali ne mogu se dogovoriti, naravno, ako je UBI veoma visok, recimo, ne znam, $3.000 ili $2.000 mesečno, ili UBI bude samo $1.000, to su dve velike, to su naravno razlike. Prema tome, to su bili moji kontraargumenti, bilo ih je 4, ali neću sad idem kroz sve to. Ja sam malo promenio, i to je sad treći argument u korist, ja sam dao 2, ali sam malo promenio svoj stav sa ovom pandemijom. Jer ono što se pokazalo u pandemiji da je postao UBI, to bi bio funkcionisao kao automatski stabilizator, jer vi ne biste imali potrebe da idete niti u Evropi, niti u Americi, kroz sve ove legislative mere, gde ste uvodili svaka 3 meseca, sada je u Americi, mislim da je juče ili prekjuče konačno prihvaćen ovaj drugi val mera, vi biste imali to već automatski tu. Tako da u tom pogledu o tome nisam razmišljao kad sam pisao knjigu i mislim da to jeste u tim vanrednim situacijama argument za UBI, pošto bi zaista imali automatsko garantovanje kupovne moći stanovništvu koje bi ostalo i bez posla i bez radnog dohodka. To jeste argument za UBI. Super, imava še 10 minut. Jaz bi tole izkoristil za eno vprašanje, ki vam ga nisem prej izpostavil. Ste se glih dotaknili teh stimulativnih injekcij zaradi korona krize, se pravi ta CARES Act v Ameriki, marca letos je bilo dodanih, mislim, da $2,2 trilijona. Pripravlja se en nov paket, mislim, da zdaj za decembra, ko bi dodatnih $1 trilijon spumpali v gospodarstvo. Kako gledate na to inflacijsko komponento trenutnega monetarnega sistema in kako to vpliva na problem neenakosti? Pa tukaj bi vas še za na konec moram vprašati, koliko ste seznanjeni z tehnologijo Bitcoin in mogoče vaš pogled na prihodnost monetarnega sistema? To se veoma kompleksno pitanje, ja ću morati da ih jer neka stvarno ne znam. Kao prvo, ono koje mi je najlakše odgovorim da kažem sa tim. Ja mislim da sa ovim povećanjem ove mase koje je bilo i ranije posle ove prethodne krize sa quantitative easing i u Evropi i u Americi, ona je doprinela tome što svi vidimo da su asset prices, znači cene ovih kapitalnih akcija ostale visoke, što znači da su onda prihodi, znači od toga, pošto se vrednost toga ostala nepromenjena ili čak i veća, i vi ste onda imali ili capital gains ili ste imali značajne još uvek dividende i prihode zahvaljujući tome. To je u suštini, znači povećalo, ja mislim, to bih rekao, nisam o tome radio, ali to mi izgleda onako, da kažem na prvi pogled, povećalo nejednakost u bogatstvu. I da je na taj način, znači takav način quantitative easinga je povećao nejednakost u bogatstvu.
ono što je sad zanimljivo, mislim da je to jedna cela nova oblast koju ćete vi i mladi ljudi apsolutno imati prilike da vidite, a mislim da je to revolucionarno. To su mogućnosti koje elektronski novac, recimo kao u Kini, dovodi do toga da ne morate da imate quantitative easing koji ide preko banaka i koje u suštini je u korist bogatih, nego možete da imate ono što se govorilo helicopter money. Znači, ako vi imate račune koji su na telefonima i kojima možete da svakome povećate, da kažem, ili date ne znam, $50, $500 ili 5% na ono što imate ili tako dalje, vi imate strahovitu veliku mogućnost da potpuno targetirate taj novac, znači pojedincima koji onda naravno bi onda potrošili više, tako da bi kompanije preživale zato što bi drugi ljudi trošili više, a ne dati novac bankama koje onda daju kredite kompanijama i koji imate trickle down, da onda recimo te kompanije one kažu, mi ćemo onda zapošljavati ljude pa će onda oni imati veće dohodke. Pogledajte samo koliko je to imate, koliko vremena da dođe. Znači dajete novac banci, banka onda daje kredit nekome, onda taj neko proizvodi, onda taj neko zapošljava radnike i konačno oni imaju dohodak. U odnosu na mogućnosti koje elektronski novac daje, a to je da svima pošaljete novac. Tako da mislim da to elektronski, ja bih ostavio Bitcoin kome ne znam ništa, ali mislim da je elektronski novac i činjenica mi prelazimo sve više na to da će dati velike mogućnosti u načinu monetarne politike. Da jednostavno mislim da smo u nekoj ruku tu u revoluciji, da je ono što smo mi nekad učili, ja nisam bio nikad makroekonomista, tako da ne mogu kažem pravno, ali što smo učili kao fractional banking i sve to, da je sve to će se promeniti sa elektronskim novcem. I konačno kažem jednu stvar koja, mislim, po mojom mišljenju, to je ovako malo futurističke deluje, ali ja mislim da ćemo se mi isto tako krenuti u sledećih možda 30 ili 50 godina ka privatnom novcu. Drugim rečima, da će taj monopol države, koji je zajedno sa monopolom sile ključni, da će on može se iskupi. Ja mislim da privatan novac, ona ideja koja je bila sa Librom, koja nije prošla dovoljno dobro, ali mislim da sve kao što je papirni novac, vi ste imali domilu početaka papirnog novca, pa je onda propadao, uključujući Kini ili John Law u Francuskoj i tako. Ali mislim da je taj poslednji monopol države, znači poslednji sem sile, da će on biti, da kažem, erodiran u budućnosti. Tako, to je, da kažem, malo futurističko mišljenje koje nije bazirano na, da kažem, ja nisam, da kažem, poznavalac te oblasti, ali mislim da jednostavno da ga ovako postavim, pa ćemo vidjeti kroz 50 godina da li će se ispuniti. Ja, super. Branko, izredno vam hvala za vaš čas, izredno cenim. Hvala, ker ste si ga vzeli, hvala, ker ste te koncepte na hitro, zelo enostavno razložili poslušateljem, ki mogoče niso ekonomisti. In red bi se vam tudi zahvalil za raziskovanje te pomembne teme, saj meni se zdi, revščine in neenakosti. Se mi zdi, da moramo zelo paziti na te spodne sloje naše družbe, da jih ne pozabimo, ko drvimo naprej. Hvala puno vama, Klemen. Ovo je bila izvanredna, znači zanimljiva tema. Ja sam se međuvremenu setio francuske ekonomiste Bastiat, koji sam pomenuo, koji je bio komunistički napisao da se oni candle makers su protiv sunca. Hvala vam puno. Bilo je, mislim, zaista veoma zanimljivo i mislim da će to... Mislim, ima tu puno tako zanimljivih tema koje ste mi dali prilike o kojima da govorim, tako će tu biti, mislim, dosta onako, što se kaže, food for thought za mnogo ljudi koji slušaju. Ja, kam lahko usmerim naše gledalce, ki bi jih več zanimalo v vašem delu? Na vašo spletno stran? Verjetno ne? Da, apsolutno. Da, na to i na Capitalism Alone. Ok, bom vse polinkal spodaj v opisih. Hvala, Branko. In možda moj blog. Pošto je blog najzanimljivije, pošto tu ima stalno nešto novo. Bom dal vse linke spodaj, tako da si jih lahko preverijo. Hvala veliko. Hvala. Thank you, hvala vam veliko.